Dobrodošli na Trčanje RS. Moje ime je Tijana Popadić, ja sam urednica sajta. Sa nama je danas gospodin Dejan Nikolić, direktor Beogradskog maratona. Tema su sve ove kontroverze na koje nalećemo posle 31. Beogradskog maratona i najava nekih novih trka. Hvala puno što ste se odazvali našem pozivu i što ste ovde s nama. Mislim da će to trkačima dosta značiti da čuju iz prve ruke vaš stav i da razjasnimo konačno neke nedoumice. U principu, bavit ćemo se, tri teme ćemo da imamo vezano za certifikate i sva udruženja koje smo spominjali do sada, s kojima se, čini mi se, ljudi frljaju i nisu baš ni sami najsigurniji šta znači. Bavit ćemo se malo samim događajem i najavit ćemo neke nove teme. Odlično, hvala na pozivu. Nema na čemu. Za početak, recite nam šta je tačno razlika između asocijacije koje ste vi član, kalendara koji se spominje evropske atletike, koje što udruženja možda postoje koje su relevantna i zašto je to nama važno? Vidite, ta tema je vrlo široka u onom smislu da trčanje i pokret trčanja kao pokret zdravlja u ostalom je prevazišao atletski sport u onom nama davno poznatom smislu, da je atletski sport elitni sport, da su to trke na 100 metara, 200 5 km, 10 km na stazi. Ono što je u ovom trenutku trčanje, to su desetine i desetine miliona ljudi. Samim tim je bilo normalno da se formiraju udruženja, asocijacije koje tretiraju tu temu van onoga što je, kažem, do sada bio atletski sport u svom nekom užem obliku. Što konkretno znači, na svetskom nivou kao kišobrana organizacija postoji IAAF, što je International Association of Athletic Federations, ili mi kažemo Svetska asocijacija atletskih federacija, pa onda kontinentalne, u ovom slučaju to je evropska atletika nadležna za ono što se događa u Evropi, a kišobrana organizacija kada je u pitanju trčanje je AIMS, ili Association of International Marathons and Road Races, samo ime mu kaže šta je u pitanju. Ulične trke. Tako je, članice tog udruženja su mnoge trke širom sveta, u ovom trenutku je to preko 450 najvećih događaja i trka na svetu, mislim preko 115 zemalja sveta. Beogradski maraton je član AIMS-a od 1990. godine, znači od prvog svog međunarodnog izdanja. Znači prvo izdanje Beogradskog maratona održano je 1988. godine i od tada brojimo ovih 31 izdanje koje smo i sada imali pre samo par dana. Tako da smo mi od 1990. članice i u tom smislu je to za nas krovna organizacija čija pravila, propozicije i sve ostalo što su njihova kretanja i van tog segmenta. Taj segment je tehničkog karaktera, on je bitan naravno, ali je mnogo bitniji programski karakter svega onog ostalog što AIMS preporučuje, kroz što je prolazio, kako na koji način je razvio trkački pokret, jer trkački pokret se nije razvio opet u nacionalnoj federaciji, on nije se razvio u IAF-u, nije se razvio u evropskoj atletici. Razvio se tako što su ga razvijali događaj, poput Beogradskog maratona, poput Njujorskog maratona, Bostonskog, Londonskog, ostalih velikih i malih. I naravno AIMS-a koji kao krovna organizacija, eto mislim, mogu da kažem da, nadam se neće ispasti tako kao neko hvaljenje, ali ja sam bio član borda Svetskog udruženja maratona i uličnih trka 8 godina, to je bilo u periodu od 1994. do 2001. godine. I znam kako i na koji način se kako su se tretirale teme koje su vrlo bitne za razvoj trkačkog pokreta. Bio sam u komisiji koja je tretirala ta pitanja, znači komisija za razvoj, komisija za članstvo, komisija za komunikaciju i imali smo vrlo male dodirne tačke sa IAF-om i tada, kao što i sada imamo. S obzirom da u svetu postoje desetine hiljada trka, zaista ima neki zemalja koji imaju same toliko. Evo recimo u Indiji se u poslednjih samo nešto više od 6 meseci ili godinu dana pojavilo 500 trka koje su potpuno van bilo kakvog sistema, čak i AIMS-a i nacionalne njihove federacije, zato što naravno velika zemlja je u pitanju, veliki broj stanovnika, razvija se trčanje i kod njih, razvija se veliki broj trka i sada ih treba dovesti u nekakav sklad između ostalog, tako da to svakako i IAF ne može. Vrlo teško da može i nacionalna federacija, ali je pitanje ko, kako i na koji način to može da uradi. Tako da, evo, to su otprilike krovne organizacije kada je u pitanju atletika, a i trčanje. U suštini, rekreativno trčanje nema baš mnogo dodira sa atletikom, to ćete se vjerojatno i sami složiti, u smislu da to nisu atletičari, nego ljudi koji najčešće u kasnim godinama se odlučuju opšte krenu da trče. To je tako, ja ću vam možda dati jedan primjer, vjerojatno neki od naših gledalaca i vaših članova i oni koji prate vaš sajt možda i znaju, ali recimo Holandija, kao zemlja koja je izuzetno sportski razvijena u svakom pogledu. Znači, Holandija je uvek među 10 zemalja, ako ne među 8, pa čak i među 6, kada je u pitanju njihov plasman
i pozicija na olimpijskim igrama i zimskim i letnim. Znači, izuzetno razvijen sport, zaista. S druge strane, i atletika kao sport. Oni imaju oko 120.000 članica, odnosno članova u atletskim klubovima u Nacionalnoj federaciji Holandije, što je izuzetno veliki broj. Ali, imaju 1.300.000 ljudi koji se aktivno bave trčanjem, koje nikakve veze sa tim klubovima nemaju. I još otprilike toliko ljudi koji se povremeno bave trčanjem i povremeno učestvuju na trkama. Znači, ovih prvih 1.300.000 učestvuju stalno na trkama. Ovih drugih 1.300.000, eto igrom slučaja se to poklopilo, povremeno učestvuju na trkama i otprilike toliko, negde čak i 1.500.000, onih koji su zainteresovani za trčanje. Koji trče malo sami. Tako je, znači nikakve veze nemaju sa klubom, to su luzi membersi, to su ljudi koji ne žele da budu ni u jednom klubu, oni prate ono što, eto, ajde kažemo, ako hoćemo slikoviti, da budemo ono što vi radite, povremeno vas vjerojatno gledaju, povremeno vas slušaju, izlaze na trčanja, ne obraćaju vam se uopšte, ali postoji neka komunikacija sa njima. U suštini, to je tržište trkačko. Znači, 120.000 ljudi koji su u članstvu u atletskih klubova i tih skoro 5 miliona u odnosu na 16 miliona stanovnika u Holandiji. To je, kada je u pitanju razvijena zemlja. Slična situacija, recimo, u Japanu. Japan ima 13 miliona aktivnih trkača i tako dalje. Ne možemo da se poredimo, ne radi se o tome, ali ovo je prikaz možda ili slika šta se u stvari događa na... Gde ide sport. Tako je, na koji način se i organizuje na kraju krajeva. I za koga? Razumem to. Sad malo da se osvrnem na sertifikate, pošto pričamo dobio se sertifikat, imali smo sertifikat, niko nije ni znao da li ga imamo, nijemo, pa se izgubio sertifikat. Da li trka mora da ima sertifikat, koji je to sertifikat bio u pitanju, ko ga je izdao i koji je sad status? Odlično je pitanje, s obzirom da je zaista tolika zabuna u medijima u poslednje vreme oko toga da... Je bilo naravno konkretno pitanje Beogradskog maratona, da li ima sertifikat ili ima licencu ili je u kalendaru ili nema, a pritom se Beogradski maraton održava, znači to je bio sastavni deo te konfuzije. Niko nas nije zabranio, niti može da nas zabrani na takav način, nema razloga na kraju krajeva, to je ono što je vrlo bitno, ali ste postavili odlično pitanje koje ima svoje stalno prisustvo i recimo u IAF-u, Svjetskoj asocijaciji atletskih federacija, gde su oni skoro na jednom predavanju, to je bio forum, business running forum u Frankfurtu, ako ste pratili, to je bilo u oktobru mesecu prošle godine, gde je predstavnik IAF-a rekao, između ostalog, evo, recimo, Londonski maraton ima 50.000 učesnika. Od tih 50.000 učesnika, njih 49.999 uopšte ne znaju da li Londonski maraton ima nekakav sertifikat, da li je golden label ili zlatna značka IAF-ova. To ih uopšte ne interesuje. Zašto bi ih to interesovalo? Njih interesuje da događaj bude dobro organizovan u tehničkom smislu i da bude zabava. To su dva kraja onoga što je organizacija ovakvog događaja. Recimo da Beogradski maraton sled prati te instrukcije da mora da bude tehnički dobro organizovan, da ima neki minimum koji mora da bude ispunjen i da pokušamo da od toga napravimo zabavu, svi zajedno, ne mi kao samo organizatori, nego zajedno sa učesnicima. Tako da je to kombinacija sportskog događaja i, da kažemo, urbanog spektakla. I vraćam se sada na vaše pitanje. Taj jedan koji je možda zainteresovan je neko ko će možda oboriti svetski rekord. Da. Taj koji obara svetski rekord, pošto samo jedan može da obori svetski rekord, onaj koji je možda drugi, pa čak trči i brže od prethodnog svetskog rekorda, nije svetski rekorder. Za to je potrebno ono o čemu ste pričali, za to je potreban sertifikat. Sertifikat u stvari znači praktično premerenu stazu, to je ono što je vrlo bitno. A stazu može da premeri zvanični merilac AIMS-a i izdaje se sertifikat koji ima jednu i drugu značku, odnosno i IAF i AIMS. Mi naravno to imamo svih ovih godina unazad. S obzirom da je na Beogradskom maratonu postignuto, ja mislim, negde probali smo i to da izmerimo, ne baš precizno, ali možda nekih 200 normi u poslednjih tih 30 godina za svetsko prvenstvo i olimpijske igre. Imali smo godina kada je to bilo i po 15-20, kada je bilo i prvenstvo Balkana, recimo na Beogradskom maratonu, ili čak jedne godine je bilo prvenstvo Grčke, s obzirom da je to za njih bilo vrlo značajno, izborno takmičenje za odlazak na olimpijske igre ili svetsko prvenstvo. Tako da u tom smislu je potreban sertifikat. Bez tog sertifikata ne bi bio priznat svetski rekord ili možda nacionalni rekord, nešto od onoga što se uvodi u knjige rekorda. Prava licenca u smislu održavanja događaja, ono što se pominje, praktično ne postoji. Niko ne može da vam odobri ili zabrani događaj koji prijavite i koji organizujete, opet kažemo, u skladu sa pravilima i propisima. A što se samo kalendara tiče, opet možda vam kažemo, postoje najmanje tri kalendara. Znači, jedan je opet IAF-ov, drugi je kalendar evropske atletike, evo treći je kalendar AIMS-a, da ne proširujemo dalje, pošto postoji neki drugi kalendari, recimo. Kalendari, tako je, naravno, to sam sad baš htio da kažem, preduhitrili ste me, ili Runner's World, ili Marathon.com i tako dalje. Znači, postoji mnogo kalendara, na osnovu nečega se vi opredeljujete
koga ćete da stavite u kalendar i to je na vama. Tako da, ako se ne nalazi Beogradski maraton, to ne znači da neće biti održan, recimo i kod vas. Tako da, celo zamešateljstvo je napravljeno u stvari oko kalendara evropske atletike, u kome poslednje dve godine nije Beogradski maraton, to je tačno, ali se pritom ne pominje, oni koji to pominju, ne pominju da Beogradski maraton ni godinama pre toga nije bio. Bivao je povremeno, obično kada je bio i organizator prvenstva Balkana. Znači, kad ima veze sa atletikom. Kad ima direktne veze sa atletikom i to je bila u tom trenutku i naša potreba, znači da obavestimo nacionalne federacije da se održava, recimo, prvenstvo Balkana. Jedne godine je Beogradski maraton bio i svetsko prvenstvo vojno, znači to je bila CISM asocijacija, tako da smo i tu imali potrebe da budemo i u njihovom kalendaru, naravno. I mislim da nije bilo potrebno da se to na takav način iskoristi, da napravi nešto što je pometnja i u trkačkom, i u poslovnom, i u svetu, i uopšte na kraju krajeva u javnosti. Ljudi ne znaju šta je evropska atletika, pa onda samim tim ne znaju šta je kalendar, dok neko ne kaže. Ali onda nemate čak ni dovoljno vremena da kažete da taj kalendar može da bude značajan onima koji su članice kao Nacionalne atletske federacije u evropskoj atletici, možda i nekim drugim entitetima u smislu nekakvog informisanja, ali trkačkim događajima zaista je potpuno irelevantno da li je u evropskoj atletici. Da li neka druga trka iz Srbije u tom kalendaru? Ja mislim da jeste, ali nisam ni gledao iskreno govoreći, ali znam koje nisu. Znači, znam da mnoge trkačke nisu, recimo Berlinski maraton, Londonski maraton, Parijski maraton, znači to su najveći maratoni u Evropi i među najvećima na svetu, nisu tamo. Ne podcenjujemo kalendar evropske atletike, niti bilo koje drugo glasilo, radi se samo o tome da ne postoji potreba. Znači ono što nama treba, to je kalendar AIMS-a, čiji smo članice, to je pod jedan. Pod dva, kalendar AIMS-a ima svoje elektronsko izdanje, ima svoje pisano izdanje, znači ima časopis, magazin koji je objedinjen magazin i za IAF, i to je jedini magazin koji IAF ima inače, gde se nalaze sve članice Svetskog udruženja maratona i ličnih trka, gde postoji poseban kalendar, gde postoji poseban oglasni prostor, gde se oglašava i Beogradski maraton. I u tom pisanom izdanju, koje se izdaje u nekoliko stotina hiljada primjeraka, je bitno biti. Jer se deli besplatno, deli se besplatno na trkama, na najvećim maratonima na svetu, kao što se deli na Beogradskom maratonu, tako dalje. Znači, nadam se da je ovime bar taj deo pojašnjen. Ja mislim da jeste. Nadamo se da jeste. E sad dolazimo do sledeće teme, a to je pitanje zašto smo uopšte došli do toga da čujemo da ste izbrisani iz kalendara i dobijemo slike pisama koje vam šalju za evropske atletike, to je pitanje neisplaćivanja nagrada. Da li možete nam kažete koliko ste mogućnosti, naravno, gde je tu zapelo, kako se to rešava, da li taj rok prošao, istekao, čujemo da je produžen i šta radite na tome da se to rešava? Pa rok nije produžen, nije ni bio neki rok koji je bio pre ovoga, pa da je sad neki rok produžen. Videli ste o tome, to je pismo koje je objavljeno pre izvesnog vremena, gde je rok za vraćanje tih obaveza kraj 2018. godine. Što je nama apsolutno prihvatljivo i nije sporno. Ono što takođe nije sporno, ali to opet nije u javnosti objašnjeno i rečeno, da smo mi u stalnom kontaktu i sa Evropskom atletikom i sa IAF-om i sa AIMS-om, i u povodu toga i u povodu drugih stvari. Mi radimo i neke programske aktivnosti i sa jednima i sa drugima i sa trećima i radili smo u prošlosti. I činjenica je da je to jedna neprijatna situacija zaista. Mi od toga nikad nismo ni bežali i u nekoliko poslednjih godina smo to pominjali prema to, ali moramo da kažemo nešto, da naše obaveze finansijske nisu samo prema trkačima i menadžerima. Imamo još neke obaveze koje naravno nisu predmet evropske atletike, tako da nismo se mi opredelili da ne platimo atletičarima i menadžerima. Mi imamo druge obaveze koje nam takođe sleduju kao nešto što treba isplatiti. Ali tu su sad dve stvari bitne. Jedna je da su naša potraživanja u odnosu na te obaveze veće. I mi pokušavamo, evo već nekoliko godina, da izađemo iz toga. Sada smo pri kraju, pravimo, da kažem, novi biznis i finansijski plan u tom smislu. O tome obaveštavamo evropsku atletiku, kažem, jer smo u stalnom kontaktu. A druga stvar je što, to je u stvari mnogo bitno, da se u poslednjih dve godine trudimo da nadoknadimo ono što ranije godina nismo uspeli. Nismo uspeli prevashodno zbog toga što, kako god to bilo shvaćeno, ne pravdamo se mi time da nismo imali ili nemamo taj problem, ali se ne radi o lošem finansijskom planu, ne radi se o lošem menadžmentu. Radi se o problemima koje nismo mogli da prevaziđemo i u koje smo upali prvo tako što smo imali problema sa određenim sponzorima. I možda ste mogli da primetite, mi ni do danas nismo rekli koji su to sponzori. Znači, to ne želimo da kažemo, bar ne evo za sada, zato što
smatramo da su to naši partneri i bili, da će možda biti u buduće, da imamo druge partnere sa kojima hoćemo da sarađujemo, da su možda oni upali u neke probleme, pa su te probleme preneli na nas i to je takođe vrlo neprijatna situacija. A druga stvar je, nažalost, imali smo vrlo slične kampanje kao ova koja se vodi sada u prethodnih nekoliko godina, od 2013. prevashodno, znači 2013. pa prošla pa ova godina, i želi bismo da to ostane iza nas. Zaista, želi bismo da ostane iza nas, da o tome više uopšte ne moramo da razgovaramo, da iz toga izađemo vrlo uskoro i da se posvetimo onome čemu želimo da se posvetimo, kao što smo, bez obzira na te probleme, a evo sada su potencirani ponovo, punim srcem ušli u organizaciju i ovog 31. beogradskog maratona, tako želimo da nastavimo da se pripremimo za 32. u koji smo već praktično ušli, odnosno pripremili za taj 32. Znači, suština jeste, imali smo finansijske probleme, izaći ćemo iz njih, isplatit ćemo ono što su nam obaveze. Pritom, to potenciranje tako nečega u želji da se uruši ovaj događaj, mislim da nema smisla i da nadam se opet da mnogi mogu da razumeju da mnogi naši sportski kolektivi, sportske asocijacije imaju slične probleme. Svako ko je u sportu shvata da nije jednostavno i lako finansirati te aktivnosti, tako da, kažem, nadam se još jednom da to neće ostaviti posebnih teških tragova i reperkusija ni na događaj, ani na atletsku i odnosno trkačku zajednicu. Hvala na ovome. Da pređemo na malo lepše teme. Čekaju nas dve još trke ove godine. Trka koja se mnogo priča je trka na aerodromu, Nikola Tesla. Da li možete nam kažete nešto više o njoj, jer su otvorene prijeve, to nas pitaju. I nas isto, da. Da, redovno, kad se otvaraju i nešto više o samoj trci. Prijeve će uskoro da se otvore. Mi smo upravo bili na sastanku, odatle dolazim, sa upravom aerodroma Nikola Tesla Beograd, koji je u stvari domaćin tog događaja. Beogradski maraton je organizator, pokrovitelj je Skupština grada Beograda. Mi ćemo uskoro, mislim da ćemo sutra objaviti informaciju kada će početi prijavljivanje. Mi smo u nekom prethodnom periodu rekli da će to biti od 25. Izvinjavamo se svima koji pitaju i vas i nas. Za to jednostavno nije tako jednostavno. Mi smo uspeli da predvidimo sve stvari koje su neophodne, a ovde je u stvari najvažnije od svega taj sistem bezbednosti, koji će prvi put da bude inkorporiran u propozicije kompletnog takmičenja, ali i u propozicije za prijavljivanje, što je vrlo bitno. Tako da mislim da ćemo koliko sutra izaći s informacijom kada će početi prijavljivanje. Ako bismo to stavili u plan odmotavanja cele organizacije u smislu događaja 3. juna u 13:30 noću, koliko je vremena potrebno da 800 ljudi prođe kroz sistem prijavljivanja, onda kontrole tog njihovog statusa, da li će biti odobreno da uđe na aerodrom, verujem da hoće, ako ne, pak 99 ili 99,9% ljudi će imati to odobrenje, međutim, postoji šansa, mi nikome ne možemo da garantujemo, da će sigurno ući na aerodrom, s obzirom to rade bezbednosne službe. Radi se o strogoj kontroli bezbednostnoj koju organizuje aerodrom Nikola Tesla Beograd, jer oni to inače svakodnevno rade, čak na taj prostor prolaze kompletnu skener kontrolu kao svaki drugi putnici. Apsolutno sam događen. To će biti zaista veliko iskušenje, s obzirom da nismo imali tako nešto. Vidimo da je ovaj prvi put da je aerodrom Nikola Tesla zatvoren, odnosno pista poletno svetla, baš za trkače, to je fantastična stvar. Širimo se, tako je, ako ste nam to dozvolili. Zato što aerodrom Nikola Tesla nikad nije bio zatvoren, on je stalno spreman za hitna sletanja, ovom prilikom će to biti zatvoreno, dobili su dozvolu međunarodne kontrole leta. Tako da će biti, ne smemo sve ni da kažemo još u ovom trenutku šta će sve da bude, ali neke od onih stvari koje se naslućuju, nadamo se da ćemo uspeti da obezbedimo, da dobijemo i vodene topove. Da, i definitivno se radujemo o tome. Recite nam samo još za kraj, Beogradski polumaraton jesenji, ili imamo termin? Ili imamo neke informacije oko toga koje biste podijelili sada, kad se otvaraju prijave? Vrlo rado. Te prijave će se otvoriti po završetku ovog događaja koji organizujemo. Znači, sredinom juna. Tako je. I između ostalog, možda malo i poranimo, vidjet ćemo. Mi smo želili da imamo po dve stvari u isto vreme, zato što mislim da naša trkačka zajednica još uvijek nije to pripremljena za to. Imali smo sad neko vreme u isto vreme prijavu i za polumaraton i maraton. Oni koji se prijavljivali znaju. Da, i tu smo imali onda dosta pogrešnih prijava. Ali nadam se da će se i to ispraviti. U svakom slučaju događaj je 30. septembra, ne početkom decembra više, i tu smo imali nekih primedbi, verovatno opravdanih, jer su ljudi pitali, a zašto sad nemamo taj decembarski, jer je bilo vrlo interesantno, bilo lepo, iskreno govoreći jeste, bilo je onako iskušenje. Sneg je bio jako romantičan. Vrlo romantično, ali bilo je 0 stepeni i to je bilo lepo, šta bi bilo da je bilo -5 ili -10, bilo bi potpuno drugačije naravno. Pogotovo da se sneg otopio pa da se onda zaledio, to naravno ne bi bilo dobro. U svakom slučaju, 30. septembra je u pitanju drugi beogradski
polumaraton, ostavimo pri istom konceptu, bit će trke na... Ista trasa. Tako je. Ista trasa najverovatnije, međutim počinje da se radi ovde u vašoj blizini, deo Dorćola, odnosno Cara Dušana ulice, to ćemo uskoro saznati da li će biti i deo koji je bio do sada deo, tako je, na trasi. Ako bude bio, onda ćemo morati nešto da promenimo, ali to ćemo svakako uskoro znati. Znači, radujemo se i toj trci. I da li imate nešto poručiti vi trkačima? Ja sam vas svašta nešto pitala. Pa, trkačima poručiti nešto posebno je vrlo teško, zato što vrlo često pričamo o tome, u stvari, šta je pokrenulo trkače, šta je svakog od nas pokrenulo da počne se baviti trčanjem. I to je uvek neka unutrašnja inspiracija. Možda razgovor sa nekim prijateljem ili prijateljicom u koga imate poverenja ili koju imate poverenja, koja kaže, je meni bilo fino, bilo mi je super, to je u stvari najbolji početak. Ono trenutka kada se uđe u trčanje, tu više obično nema zaustavljanja, jer je to sve ono što mi znamo. Znači, obraćamo se ljudima koji znaju šta je u stvari lepota trčanja, šta je lepota tog osjećaja kada vam je dobro, kada vam prija, kada vam je potpuno svejedno da li je kiša ili sneg ili vruće ili hladno, kada možete da izađete, kada to je osjećate slobode, to je zaista nešto što je fantastično. Pritom, sem slobode, naravno osjećaj da ste moćni, da se dobro osjećate, da možete svašta i da radite i privatno i poslovno. I onda je to ono što smo, tako smo počeli ovaj razgovor, to je u stvari taj pokret. Znači, u tom smislu to nema veze sa atletikom, koja je vrhunski sport, ako je uzmemo na takav način. Ovo je nešto što pripada svakom pojedincu i svako može. Zato su ti milioni u Holandiji, u Japanu, kod nas takođe desetine hiljada ljudi, to je očigledno. Nije to, ne znam, 7000 ljudi u polumaratonu i maratonu na Beogradskom maratonu ili ne znam koliko hiljada u trci zadovoljstva, nego je to mnogo više oni koji se toga dana nisu pojavili. Znači, to su takođe desetine hiljada ljudi kod nas. Tako da bih im preporučio ili poručio da ostanu u tome, mada je to njima već deo nečega što im je deo i svakodnevnog života, i da ćemo se truditi što se nas tiče. Znači, mi smo sada već ušli u pripremu za 32. Beogradski maraton, imat ćemo u narednih 10-15 dana vrlo značajne aktivnosti za nas, a to je proglašenje heroja Beogradskog maratona. To smo uveli pre nekoliko godina kao nešto što se nama dopada, vidimo da se dopada mnogima drugima, jer pripada svima nama. Nisu heroji oni koji su pobedili, koji su bili prvi, drugi, treći, peti ili deseti, nego oni koji su pobedili sebe i koji su imali neke probleme, ali su ih prevazišli trčanjem prevashodno i šalju jako lepe poruke. To je jedan emotivno jak događaj. Znači, za to se pripremamo. Imaćemo dve delegacije značajne maratona iz sveta. Jedan je Bejrutski, drugi je Nanking ili Nanjing, koji nam dolaze u narednih nekoliko nedelja. Sa njima pripremamo nešto što će biti priprema i animacija za ta tržišta, da tako kažem, trkačka. A verovatno ste videli da smo u međuvremenu potpisali jedan ugovor sa kompanijom koja se zove Wisdom Sports, koja radi ili operiše sa 30 maratona, već tako je, koje u ovom trenutku izuzetno značajno, kažu da tamo ima između 35 i 40 miliona ljudi koji se aktivno bave trčanjem, koji su počeli da putuju širom sveta. Eto, obraćamo se i njima. Pet Srbija. Otprilike toliko. Tamo teče. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Da li možete samo u jednoj rečenici najveći utisak Beogradskog maratona? Beogradska filharmonija. Beogradska filharmonija. Hvala. Prijetno.